Pripremu započinjemo tako što u jednu posudu sipamo 200 ml tople vode, dodamo 40 g svežeg ili 10 g suvog kvasca, 1 kašiku šećera, 1 kašičicu brašna, a onda sve to promešamo i ostavljamo 10 minuta kako bi nam se kvasac aktivirao. Napravimo ovako udubljenje u brašnu, pa sipamo ovaj nadošao kvasac. Sipamo zatim nekih 30 ml ulja, 20 ostavimo, treba će nam kasnije, i 400 ml mlake vode. I sad varjačom sve to mešamo. Kada testo počne ovako da vam se lepi za ruke, prelijemo sa onih 20 ml ulja i nastavimo da mesimo. Mesimo sve dok nam se ulje ne ugradi u testo. Kada je testo upilo ulje, preko stavimo neku kesu ili foliju, a onda stavimo krpu i ostavljamo sat vremena na toplom mestu da odstoji. Nakon sat vremena testo treba da vam izgleda ovako. I sad uzmemo malo brašna, pospemo radnu površinu i izvadimo testo. Ovdje ćemo ga samo lagano premesiti. Oblikujemo ovako krug koji ćemo da podijelimo na 2 dela. Sada ćemo ovaj deo da zatvorimo, pa ćemo njega da podijelimo na 4 dela. Pospemo malo brašna ispred sebe i oblikujemo od svakog ovog testa lopticu. Možete tako u ruci, a možete i ovako na stolu. Uzet ćemo drugi deo testa, pa ćemo njega da podijelimo na 5 delova. I ovdje uzimamo jedan po jedan deo i oblikujemo u lopticu. Napravimo i posljednju lopticu, pospemo ih sve sa malo brašna i ostavimo da odstoje 5 do 10 minuta. Uzmemo jednu od 4 prve loptice. Birate onu koja vam je ispala najveća. Sad ovako malo rukom raširimo, a zatim okladijom idemo gore dole da napravimo pravogonik. Kada dobijemo ovako pravogonik, premažemo ga otopljenim margarinom. Jednu ivicu nemojte da mažete do kraja, na primjer ovu, zato što ćemo sa ove strane ovako uvijati, pa da može da nam se zalepi. Kada namažete margarinom, neće moći da se zalepi. Okrenemo ovako i sad možemo, na primjer, ovako malo da raširimo i da ovaj deo uguramo u ovaj deo. Uzmemo pleh i to stavimo na sredinu pleha. Još dodatno sve malo oblikujemo. Na primjer ovako. Uzimamo sad preostala 3 dela i razvlačimo u krug. Kada razvučemo sva 3 koluta testa, uzmemo ovako jedan, gledajte da se odole ne lepi, pa ga premažemo sa otopljenim margarinom. Odgore stavimo drugi deo testa, pa i drugi deo premažemo. I preko drugog dela stavljamo treći deo. I sad kad ovako lepo oblikujemo, delimo na 8 delova. Trudimo se da nam ovi delovi budu bar malo podjednaki. Uzmete ovako sekač za picu, pa na svaki ovaj trougao napravite zarez
zarez da vam bude bliže ovom špicom. I sad naravno provučemo ovako. A ove ivice ovako. Raširimo, provučemo, ove ivice savijemo. I sad stavimo ovako na početak. I ovako. I mi smo sada ovaj deo završili. Sad uzimamo ovih svih 5 delova i razvlačimo u krug. Stavimo prvi deo, premažemo margarinom. Stavimo drugi deo, premažemo margarinom i tako do kraja. Kada ovako lepo rukom poravnamo, delimo na 16 delova. Uzimamo sad jedan po jedan ovaj krug, trougao. Ćemo ovako da uzmemo jedan po jedan, pa ćemo ga ovako slagati nakoso. Sad kad ovako poslažemo sve ove delove, zaboravila sam reći da sam uštinula ovako jedan mali komadić testa, nema mislim ni 10 grama, da napravim jednu lopticu da stavim ovde u sredinu. Evo ovako. Sad ću da pokrijem ovo sve najlonom i ostavit ću malo da odstoji, jedno 30 minuta. Kada pogača malo odstoji, uzmemo 2 kašike postnog majoneza i dodamo malo ovog otopljenog margarina, pa sad sve to promešamo. Ovu mešavinu sada premazujemo pogaču. Pogaču ostavljamo ovako da odstoji dok nam se rena ne zagreje. Pogača se ispekla. Vreme pečenja je 30 minuta i sada ćemo mi pogaču malo da premažemo otopljenim margarinom. Ostavit ćemo je da se ohladi pa ćemo je poslužiti.